Za svaku porodicu je važno da održava harmoniju i sklad. Ali kako to postići? Da biste postigli sklad u svojoj porodici, ponekad je potrebno primeniti neke brze i efikasne strategije. U ovom videoklipu ću vam predstaviti tri rešenja koje će vam pomoći da otkrijete tajne harmoničnog života sa vašim najbližima. Dobrodošli! Moje ime je Svetlana Novak. Ostanite sa mnom do kraja ovog videa, dobit ćete veoma korisne informacije. Naučit ćete kako da harmonizujete porodične odnose lako i brzo, pa da krenemo. Radimo dakle tehnologije po učenju doktora Grigorija Grabovoja, najvećeg naučnika današnjice, i naša današnja tema je tri brza rešenja za sklad u porodici. Svi imamo dinamične živote, sve se dešava jako brzo i trebaju nam brza rešenja. Dakle, posle ovoliko godina praksanja, već to ima 15 godina, mi smo sad uočili šta daje najbrže rezultate i ja ću u nekom serijalu, već ste i primetili do sada, da sam krenula da dajem upravo to koncentrovano znanje tehnologije 3, 5, 7, 9, kako kad. Uglavnom je bitno da imate sve na jednom mestu, da to praksate i da možete postići ono što želite. Vi sami znate šta je važno u porodici. Komunikacija, da je dobra, da imamo neke zajedničke trenutke koje provodimo zajedno, ali isto tako i da umemo da saslušamo. Veliki problemi u porodicama nastaju zbog toga što pojedini članovi neće da čuju druge članove porodice, već nameću svoje mišljenje, svoje stavove i onda ultimativno se ljute ili napuštaju porodične odnose, tako da imamo čak i slučajeve, pišu mi često ljudi, zato vam to i kažem, da imamo slučajeve odricanja dece od roditelja ili obrnuto. Znači, slučajevi su razni. Imate neke kratkoročne nesuglasice i svađe, imate i decenijske netrpeljivosti, neslaganja, kako bi mi rekli, naravi ili karaktera. Onda imate da neki član porodice izigrava žrtvu i da mu je stalno neko drugi kriv za njegove neuspehe u životu i tako dalje. Međutim, mi smo sada već u prilici da možemo da razumemo šta se dešava u čitavom našem svetu, da je to svet polariteta i da odatle treba izaći što pre van. Kako mi to možemo da uradimo? Evo, sa tehnologijama nove svesti. Dakle, ako želite harmoniju i ljubav u svom domu, ovaj video za vas. Učenje doktora Grabovoja pruža vam tehnologije božanske koje možete primeniti odmah. Prva tehnologija, povezivanje duša svih članova porodice. Ovo će stvoriti dakle, pozitivnu energiju i mir. Kako to izgleda na većoj slici? Evo, možete ovde da pogledate. Ono što je važno, to je da ako imate neke porodične neprilike, možda i sa širim članovima porodice, mogu to biti braća, sestre koji su već oženjeni, udati ili možda žive u istom domaćinstvu, uključite i njih u ovo. Bake, deke, praroditelje, dakle sve one sa kojima trenutno imate neke nesuglasice. Dakle, kako ćete povezivati svoju dušu sa dušama članova svih u jednu celinu? Tako što ćete vizualizovati svoju dušu ili već znate gde se nalazi u sredini vaših grudi i jednostavno odatle povežite se sa laserskim snopom svetlosti zlatne boje i povežite to u jednu celinu, neka to bude jedna sfera. Dakle, ovde je bitno da osetite da je to jedna celina. Dakle, vi radite tehnologije, one se dešavaju u vašoj svesti, najpre tu postavljate rešenje, a onda nakon toga ide materializacija u našoj realnosti. Zbog toga se ove tehnologije ponavljaju više puta. Ako su to
decenijske razmirice i problemi, onda je potrebno da se radi i nekoliko meseci. Dakle, bitno je da budete privrženi onome što želite, da uložite vreme, da uložite trud. Tehnologije su lake, dakle, vizualizujte da se povezujete sa dušama svih u vašoj porodici, da to bude jedna celina i tako možete uspostaviti snažnu vezu među vama. Kakva je to veza? To je božanska veza, jer mi svi imamo deo duše od jedinog Boga. Kad se povezujemo na ovaj način, mi se u stvari svi vraćamo Bogu, vraćamo se skladu, ljubavi i jedinstvu. Dakle, ovo tokom dana ponavljajte puno puta, jednostavno vidite ovu sliku i to je onda prosto uraditi. Ali nemojte dozvoliti tokom dana da vam misli lutaju tamo amo, nego svoje misli usmerite na rešavanje problema. Koliko sam videla sada, poslednjih godina, najveći problemi u porodicama su zdravlje i porodični odnosi. Dakle, ja uopšte nisam ni mislila da porodični odnosi zauzimaju tako visoko mesto, ali kažem vam na obukama i ono kako mi ljudi pišu, ta dva problema su prva. Izjednačena su porodični odnosi i zdravlje. Dakle, vi kada radite bilo koju tehnologiju doktora Grabovoja, imajte u vidu ne samo da isceljujete odnose, nego donosite i zdravlje svima. Dakle, isceljujete i na telesnom nivou tela, organizme svih u vašoj porodici, u vašem genetskom stablu i onda se ta informacija stabilizuje u kolektivnoj svesti i proiznosi svetlost svima. Znači, svi koji dolaze posle nas u učenje, oni dobijaju mnogo brže rezultate. Druga tehnologija, držite i sebe i sve članove porodice u sferi sreće i ljubavi. I ovo radite non stop takođe tokom dana. Hajdete da vidimo kako to izgleda na većoj slici. Dakle, pogledajte, sfera je belo-srebrne boje. Brojčani niz za sreću je 2,8, razmak 7, razmak 7, 4, 1. Inače se razmak ne govori, već se tu pravi pauza u govoru. Pa to onda izgleda ovako. 2,8, 7, 7, 4, 1. Tu gde je pauza ili gde je razmak, tu ćete staviti sliku, odnosno vizualizovati najsrećniju svoju porodicu. Pa čak ako i nikada nije bila srećna, vi ćete sada transformisati to stanje u stanje najveće sreće. Jer mi uvek radimo sa informacijama. Ako neko kaže, pa ja nikad nisam bio zdrav, pa ja nikad nisam imao srećnu porodicu, to je samo informacija. Vi svaku informaciju možete transformisati u najpozitivnije moguće, bez obzira o kojim vremenima se radi. Bog živi u večnom sada i mi to treba da naučimo. Dakle, vršimo harmonizaciju informacija prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, odnosno da se ne bi informacije iz prošlosti i događaji stalno prelivali u budućnost, odnosno da ne bi zapljuskivali budućnost, jer mi hoćemo srećnu budućnost za nas i za sve postojeće. Brojčani nizavi ljubavi, imate ih više i svi oni počinju sa prve tri cifre 888. Pošto je ljubav data od Boga, kako kaže Grabovoj, nama se čini da ne znamo odakle ona ide i gde joj je izvor i nije objašnjiva sama po sebi. Vi ne možete ljubav ni sa čim da opišete. Sreću možete, a ljubav iskonsku, večnu, jedinog Boga koju on ima prema nama, a koju bismo i mi trebali da imamo prema njemu i celom postojanju, to jednostavno ljudskoj svesti još uvek nije jasno. Ali mi duboko u sebi znamo da je izvor ljubavi jedini Bog. A onda kroz učenje Grabovoja vi ćete spoznati da je to jedinstvena platforma, ljubav, na kojoj je sve nastalo na ovom svetu, a kad kažem na ovom svetu, onda mislim na ceo svemir.
Ne mislim samo na zemlju. Dakle, upotrebljavajte ovu sferu sreće i ljubavi za vašu porodicu, a u centar te sfere stavite sliku vaše porodice, obavezno stavite i vas i članove porodice sa kojima ste u dobrim odnosima i one druge sa kojima niste. Dakle, ovde je važno da se stvori jedinstveno polje ljubavi i sreće i da ta energija teče neometano. Kada će to biti? Pa kada budete radili ove tehnologije. Dakle, zašto sam stavila 888 u zlatnoj boji? Zlatna boja je ono što je direktno od Boga nam dato i kao što je i ta platforma ljubavi, kako kaže Grabovoj, neobjašnjiva, ali ona je data za materializaciju, za stvaranje. Verovali ili ne, čak i ovi koji stvaraju ratnu industriju i sve ove gadosti ne bi mogli ništa da stvore da nije te platforme ljubavi. Tako da mi kada i radimo tehnologije i kada rasfokusiramo neki događaj koji nam ne odgovara, ratovi, poplave, zemljotresi, mi to rasfokusiramo do kog nivoa? Pa do te prvobitne matrice Boga, do te matrice ljubavi. I uvek tako radimo, tako da znate da rad sa bilo kojom tehnologijom doktora Grabovoja donosi najveće dobro i vama i celom svetu. Dakle, uvek zamislite vašu porodicu okruženu osmehom, ljubavlju i radošću. Vizualizujte to svakog dana, dakle, tokom dana mnogo, mnogo puta i zadržite tu sliku u svojim mislima. I vidjet ćete, kada budete razmišljali na taj način, to je koncentrovano upravljanje. A čim se vaše misli koncentrišu, ide materializacija. Dakle, što više budete mislili o ovim tehnologijama i sa njima radili, vi ćete imati veće rezultate i ja vam to od srca želim. Treće, koristite i brojčani niz doktora Grabovoja za skladne porodične odnose 285-555-901. A možete koristiti ovako, 285 razmak, pa tu staviti srećnu svoju porodicu. Pa 555, pa opet vizualizujte svoju srećnu porodicu. Dakle, tu gde je razmak, jasno ćete uvek vidjeti ono što želite. A svi mi želimo u porodici da su svi zdravi, veseli, srećni, da žive u obilju, da svi volimo jedni druge. Zašto ovde možete razdvojiti ovaj brojčani niz posle svake tri cifre? Zato što je tu mogućnost da Grabovoj i to piše u njegovim delima. Dakle, to on piše i u knjigama koje mi skraćeno zovemo Tkiva 1, Tkiva 2, obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojčane nizove. Dakle, imate dve knjige, one su velike, formata su A4. I tamo piše da se to može uraditi. Dakle, zašto vam ja predlažem da napravite razmak, da bi se držali sliku vaše porodice tu i da to vama postane deo vašeg bića. A ne da vam bude deo vašeg bića neki sistem mišljenja gde ćete stalno razmišljati zašto se svađamo u porodici, zašto su ovoliki problemi, kako to da rešim. Dakle, nećete imati te misli. Samo ćete imati misli koncentrisane na sliku vaše srećne porodice. Ako imate neki konkretan zadatak u porodici koji treba da se reši, koristite brojčani niz 97888197119. Evo vidite, opet tri osmice imamo u ovom brojčanom nizu. Šta znači te tri osmice? To je ljubav. A ako pogledate gore za skladne porodične odnose, imamo četiri petice. A gde imamo više petica, recimo sedam petica, je brojčani niz za pravilnu obradu informacija. Dakle, zašto su ovolike petice u ovom brojčanom nizu? Pa da bi svaki član porodice razumeo onoga drugoga i da bi se pravilno obradilo sve u tom komunikacijskom polju koje treba da bude polje ljubavi i sloge. Dakle, ako imate konkretan zadatak, koristite ovaj dole brojčani niz i to će vam jako pomoći. Ako baš imate neko hitno rešenje,
da vam treba nekog problema koji je gorući, koristite brojčani niz 19751. Ovaj brojčani niz možete koristiti za bilo koju situaciju na porodičnom, lokalnom ili globalnom nivou. Kako radite sa brojčanim nizovima? Ponovit ću još jednom. Ponavljam to već mnogo puta, pa opet neki kažu ne znamo kako da radimo sa brojčanim nizovima. Evo sad ću da kažem, možete brojčani niz da gledate u celini. Možete da gledate cifru po cifru. I na svakoj cifri da se zadržavate različito vreme. Možete gledati sa leve strane u desnu cifru po cifru ili sa desne strane ulevo, znači kao od pozadi. Možete gledati od sredine, uzmete neku cifru u sredini pa gledate levo i desno. Možete ovaj brojčani niz staviti ispred sebe u belo-srebrnoj boji, vizualizovati ga, ili staviti unutar svojih grudi, jer tad nema ometanja kolektivne svesti i drugog informativnog polja i dobijate mnogo brže rezultate. Vi se sami opredelite za metodu koja vama odgovara, koja će vama donositi najbrže rezultate. Ono što vam ja savjetujem, to je da ne preskačete rad sa ovim tehnologijama, već da ih koristite u kompletu ovako kao što sam vam dala sada, zato što je to, evo, za sve ove godine praksanja dalo najbrže rezultate. Dakle, vi možete koristiti 10, 15 i 20 tehnologija ukoliko imate vremena i to je odlično, jer se onda svaki segment vaše svesti razvija ubrzano. Ali ukoliko imate zaista malo vremena tokom dana, onda koristite ovo što sam vam sada rekla i vidjet ćete, dobit ćete sjajne rezultate. Dakle, porodični odnosi su nešto što vi zaista možete brzo da rešite ako tome posvetite vreme. Dakle, molim vas, koliko radite vi s ovim tehnologijama? Radite koliko vam prija i radite onoliko koliko su vam potrebna brza rešenja. Ako su vam potrebna brza rešenja, vi ćete odvojiti sat vremena dnevno i ovo raditi u dubokoj koncentraciji. A ako nemate to vreme da odvojite, onda tokom dana non stop radite s ovim tehnologijama. Ne morate znati brojčane nizove sve na pamet, dovoljno je da znate prve tri cifre, ali da znate šta sa njima radite. Znači, uzimate 285 skladni porodični odnosi. Hoću da rešim konkretan zadatak u porodici 978. Znači, morate znati namenu. Hitno hoću da rešim neki problem 197. Dakle, dovoljno je da znate tri cifre, ali morate znati i namenu. Započnite put ka skladu i porodici već danas. Iskoristite ova tri brza rešenja za srećnu budućnost vaše porodice i uživajte u harmoniji koju stvarate. Primenjujući ove tri tehnologije u skladu sa učenjem doktora Grbavoja, vi isceljujete sebe i članove porodice po normi Boga i rekli smo i ceo svet, jer se to unosi u kolektivnu svest i ostaje trajno da svetli svima. Ne zaboravite da redovno vežbate ove tehnologije, možete ih prilagoditi svojim potrebama. Dakle, ako vi hoćete recimo da radite sa jednim ili sa dva člana porodice, vi možete raditi samo sa njima. Ili hoćete da radite sa vašom celom i užom i širom porodicom, vi to možete. Dakle, da spajate recimo svoje duše ili da uzmete da radite sa sferom sreće i ljubavi, možete staviti dva člana porodice, ali obavezno stavite i sebe. Zato što svi treba da se transformišu i da dođu do novog nivoa postojanja po normi Boga. Dakle, prilagodite tehnologije svojim potrebama. Ako vam se dopao klip, lajkujte video, pretplatite se na naš kanal i kliknite na zvonce. Ostavite komentare ispod videa koliko su vam pomogle tehnologije doktora Grabovoja. Možda vas interesuje još neka tema iz porodičnih odnosa. Napišite koja je to tema, pa ćemo je obraditi u narednom periodu. Vi stvarate sve u svom životu. Možete kreirati sve što želite i ono što je najbolje po normi Boga. Uživajte u svom životu na nov način
Budite svesni da možete baš sve materializovati i neka vaša porodica i ceo svet ostanu sjedinjeni sa Bogom. Sad postoji najnovije obuke, kompletna obuka u duši, to je već dugo traženo da se obuhvate svi seminari doktora Graboloja. Dakle, tu sam sad uključila i 10 novo prevedenih seminara koji su stigli pre neki dan. Dakle, ova obuka traje nekoliko meseci, skuplja je od nekih drugih obuka, ali vredeće bukvalno svaki minut vašeg vremena i svake novčane jedinice koje budete u to uložili. I druga obuka je na jednoj platformi ćete imati 30-ak seminara u kraćoj ili dužoj formi, kako ko voli da gleda, i to ćete imati po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura. A za uplate do 1.12. dobijate na dar i praksu od 31 dan vrednosti 1.500 eura. Dakle, tu praksu direktno vodim ja. Možete tu naučiti odlično da upravljate. Trajeće pola sata svako veče ili jedan sat za one koji žele duže da se druže i više da spoznaju. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za knjige i seminare možete pozvati na +381 60 725 2929. Budite lepi, budite srećni i vi i vaša porodica i uživajte u svim ovim fantastičnim znanjima koje nam je podario jedini Bog. Poljubac svima.